Napustio je demokratsku stranku posle mnogo godina i čini se višemesečnih neslaganja sa vrhom stranke i predsednikom Bojanom Pajtićem. Formirao je politički pokret Levica Srbije, a u Nišu se integrisao sa koalicijom za Niš. Gost emisije 15 minuta je Borislav Borko Stefanović, doskora potpredsednik demokratske stranke, a sada osnivač Levice Srbije. Gospodine Stefanoviću, dobrodošli u Niš i u emisiju 15 minuta. Bolje vas našao. Postavljamo na početku emisije svim liderima koji nam dolaze iz Beograda i velikim, visokim funkcionerima jedno pitanje na samom startu. Ukoliko se građani u 2016. odluče da daju podršku novoformiranom pokretu koji će možda prerasti u partiju kako ste najavili, šta možete da im obećate da ćete uraditi za njih? Pa pre svega mi želimo da potpuno promenimo sistem koji po nama ne valja. Mi mislimo da na tim izborima treba zbrisati i vlast i opoziciju. Mislim da u suštini jako veliki broj građana Srbije je s pravom razočaran i sedi kod svojih kuće zato što nema jasnu alternativu, nema jasnu mogućnost za koga da glasa, a po nama treba da glasa za programe i novu politiku, koja je pre svega bazirana na čoveku i njegovim potrebama, ne na potrebama tržišta. Dakle, mi želimo politiku socijalne jednakosti, pravde, solidarnosti, dakle, mi želimo politiku koja će da se bori za zapošljavanje ljudi, želimo politiku koja će država moći da interveniše u privredi, da se progresivno oporezuju najbogatiji, da se progresivno oporezuju vile i bazeni i džipovi. Mi hoćemo politiku koja će omogućiti da se stranke istaraju iz institucije, da stavimo da je stranačko. Hoćemo da napravimo Srbiju u kojoj će zdravstvo i školstvo biti besplatni, hoćemo Srbiju u kojoj će industrija da se razvija, a ne samo trgovina, dakle, kroz intervenciju države i kroz spremnost države da otvori fabriku, naročito kad je to opravdano i strateški moguće, naročito na jugu Srbije. Hoćemo Srbiju u kojoj je rubni, takozvani rubni delovi Srbije, iz kojih se masovno ljudi iseljavaju, da li za Beograd ili inostranstvo, da se pozitivnim, kroz zakonske odredbe aktivnostima daju duple plate ljudima da bi ostali i vraćali se tu da žive. Bez toga mi nećemo moći ništa da uradimo. Želimo agrarnu reformu, želimo mogućnost da se podeli državna zemlja onima koji imaju minimum 1 hektar u svom vlasništvu, istovremeno su mladi i nezaposleni, i to na 20 do 30 godina besplatno. Bolje njima da damo zemlju nego da je prodamo stranim tajkunima kako se naprednjaci pripremaju. Dakle, ima tu jako puno. Želimo da oporezujemo verske zajednice, želimo da zaustavimo stranačke subvencije koje se daju, želimo da pregovaramo o moratorijumu, dakle zamrzavanju otplate spoljnog duga kako bi došli do nekih 1,5 milijardi godišnje, da reformišemo ceo naš sistem, želimo da napravimo poresku upravu Srbije koja je nezavisan organ i koja može potpuno na osnovu novog zakona koji ćemo doneti o poreklu imovine da utvrđuje odakle nekim ljudima, naročito u vrhu politike i krupnih kapitalista, odakle im ta imovina i ono što ne mogu da dokažu u ubrzanom postupku da im se oduzme i uplati u budžet Srbije. Rekli ste bitne stvari za koje smatrate da će pokrenuti nešto. To je nešto, samo jedan deo. Tako je, da će pokrenuti nešto na bolje, konkretno i kod građana Niša. U demokratskoj stranci ste bili dugo. Ona je na vlasti od 2000. godine. Da li nešto od toga što ste sada govorili nije moglo da se implementira i prethodnih godina? Moglo je da se implementira, ali se nije implementiralo. Dakle, ja sam se borio na stranačkim organima za ove ideje. Ja znam da građani to ne vide, jer su to ipak zatvoreni sastanci i godinama sam to pokušavao da promenim. Ova moja ideologija i pokušaj da se Srbija okrene u levo nije nova, barem što se mene tiče. U tome sam, nažalost, bio neuspešan. Demokratska stranka je odbila predlog programa koji smo mi. Zašto nisu imali razumevanje? Pa zato što pre svega smo tražili da se demokratska stranka odrekne od grešaka u prošlosti, da se odrekne ljudi koji su ih činili, da se odrekne loše politike, pre svega ekonomske, neoliberalne politike, da se Srbija iščupa iz kandži oligarhije, banaka i krupnog kapitala, da Srbiju vratimo čoveku, da čoveka, a ne tržište, stavimo u centar naših dešavanja, da se istaknemo kao jasna antifašistička i sekularna partija, da budemo stranka koja će da vodi Srbiju i Evropu, kritikujući Evropu i boreći se za bolju Evropu solidarnosti i jednakosti, da kažemo jasno, glasno i nedvosmisleno da smo protiv članstva u NATO, oni to nisu hteli da prihvate. Dakle, ima tu još puno stvari. Ima, recimo, demokratska stranka se slaže, kao i Levica Srbije, što predlaže da se prekine sa pogubnom štenjom građana Srbije, zato što se time ubija privreda, prazni se budžet, ne omogućava se prikupljanje adekvatnog poreza i apsolutno se ništa ne postiže, sem što je deficit se približava nuli. Dakle, ovo je knjigovodstveni budžet najgore vlade u istoriji Srbije, najgoreg premijera, to je Aleksandar Vučić, koji što pre treba da odu. Koliko u tim idejama
mogu u budućnosti da vam pomognu ljudi iz koalicije za Niš koji su se danas integrisali u Levicu Srbije, ako je već u Skupštini grada, imaju odborničku grupu? Pa mogu dosta da pomognu, pre svega ja sam pažljivo i dugo tražio partnere u Nišu. Ja sam želeo da, kao i u drugim gradovima u Srbiji, ljudi koji imaju grupe građana ili pokrete i koji su mahom bili ili van politike ili su bili van tih velikih partija, da priđu Levici Srbiji. To se sada masovno dešava u celoj Srbiji. Koalicija za Niš čine ljudi čistih biografija, visoke stručnosti, ljudi koji su prepoznati u Nišu kao dobre komšije i vredni ljudi. Oni prihvataju program Levice Srbije, što je za mene najvažnije. Dakle, svi su pozvani da se priključe Levici Srbije ako prihvataju program i ideologiju, jer smo vratili ideje i politiku u Srbiju, koja je bila svedena na to ko će samo da se, ono što kaže narod, sjaši kurta da uzjaši murta. Dakle, mi smo sada okupili kvalitetne ljude u Nišu, ponudit ćemo nov i nudimo nov program za Niš koji se zove 24 tačke za Niš, kao i 24 tačke za Srbiju koje imamo. Imamo dokument Srbija posle Vučića gde se tačno precizno govori šta ćemo raditi u prvoj, drugoj, trećoj i četvrtoj godini posle Aleksandra Vučića, kad on najzad ode jer mu nije mesto na vrhu srpske države. I ono što je gospodin Slaviša Dinić apsolutno pokazuje da je čovek koji poznaje lokalnu samoupravu, poznaje njene probleme, nije ukaljan bilo kakvim aferama. Dakle, idealni ljudi za Levicu Srbije i veliko mi je zadovoljstvo što su kolektivno pristupili Levici Srbije, koja je stranka u nastajanju. Dakle, mi prikupljamo potpise i nadam se da će to vrlo brzo biti gotovo. Bićemo spremni na izbore na svim nivoima i ono što građani treba da znaju, borit ćemo se za ideju, borit ćemo se za program, borit ćemo se za bolju Srbiju uređenih institucija, borit ćemo se za uništenu srednju klasu, borit ćemo se za smanjenje doprinosa i poreza za mala i srednja preduzeća, ali istovremeno i podizanje najniže cene rada u Srbiji, koja je najniža u Evropi. Srbija se guši u bedi nezaposlenosti, Srbija se guši u slobodi, Srbija se guši u besperspektivnosti i odlascima mladih ljudi u inostranstvo, mi to moramo zaustaviti. Kako? Imamo jasne odgovore, imamo najbolje ljude i to ćemo raditi. I ono samo što bih hteo da dodam i vrlo kratko, da po čemu se razlikujemo u odnosu na lokalnu samoupravu, da, svi se zalažemo za fiskalnu, to je finansijsku decentralizaciju Srbije, pa tako i Levica Srbije, ali ono po čemu se mi razlikujemo u odnosu na sve ostale, što mi tražimo da se ukinu lokalne skupštine. Dakle, naši odbornici Levice Srbije koji će u gradu Nišu biti izabrani za odbornike žele da više ne budu odbornici. Oni žele da mi dođemo na vlast u Srbiji, da promenimo ustav i sistemske zakone, da Srbija više nema lokalne skupštine jer su leglo korupcije i otimanje odbornika, kao što građani znaju. Mi hoćemo da se gradonačelnici i predsednici opština biraju direktno imenom i prezimenom i članovi gradskog ili opštinskog veća da se biraju imenom i prezimenom, tako da će naši kandidati u nekoj budućnosti kad dođemo na vlast, a što neće biti ni kratko ni lako, biti ljudi koji se bore za jedan potpuno novi sistem. Jer pazite, nama nije cilj da se smenjuju naprednjaci i recimo neke druge partije iz opozicije koje su do sad vodile Niš. Pa onda ko će dobiti toplanu, ko će dobiti parking servis, ko će dobiti ovo i u stvari se samo menjaju ljudi, a sistem ostaje potpuno isti. Tako je, godinama neka partijska podela i tako dalje. Znači mi hoćemo to da promenimo i da kažemo, evo, mi zabranjujemo stranačko zapošljavanje. Ko se iz Levice Srbije dok je na položaju, mu se uveća imovina, a da nije nasledstvom, ne daj Bože neko da mu umre, automatski mu se ta imovina oduzima na prethodno potpisanoj menici kod javnog beležnika i prelazi u budžet. Prema tome mi otvoreno kažemo, zašto građani imaju pravo da ne veruju nikome, jer su ih svi slagali. Evo mi kažemo, mi ćemo to uraditi. Jasno. Evo kad ste već tu kod ukidanja skupština na lokalu, da li to znači da neće biti više ni gradskih opština? Pošto je zagovornici te priče su i neke druge stranke. Ne, mi mislimo da treba da postoje gradske opštine, ali naravno pre svega treba maksimalno uprostiti i smanjiti procedure i birokratiju, zato što one strašno opterećuju privredu. Treba zakonski ograničiti bankarske kamate i skrivene troškove. Treba omogućiti da gradske opštine imaju vrlo jasna izvorna ovlašćenja, kao i same lokalne samouprave. Ono što država ne može da im oduzima kad država hoće, a sada će država upravo to da uradi i gradu Nišu i drastično će da smanji prihode grada Niša i to građani treba da znaju. I naprednjaci koji se bore i ove druge partije, da dođu na vlast u Nišu, oni nisu svesni šta hoće da uzmu. U stvari, oni hoće da uzmu samo sinekure i da podele svojim partijskim drugarima da se zaposle. To je radila i Demokratska stranka, to mnogo gore radi Srpska napredna stranka i sad ovi novi koji treba da dođu posle naprednjaka, u stvari, hoće isto to. Sem Levice Srbije, mi hoćemo da kažemo da građani znaju. Ne više od 3 do 5 ljudi će ući po instituciji van
da kažem, i bit će na položaju privremeno dok smo na vlasti, recimo. Ostalo konkursi. Ostalo samo konkursi na sajtu sa bodovima, biografijama, imenom i prezimenom, kompletno da svi mogu da vide. Jasne. Ostalom, to je i zakonska obaveza. Dakle, mi to moramo da sprovedemo i da vam kažem jednu stvar. Kada jednog dana uvedemo u ovoj zemlji situaciju u kojoj će Nišlije da biraju na izborima, to je naš program, šefa policije, da biraju opštinskog javnog tužioca, što je isto naš program, što su nestranačke ličnosti, da biraju budžetskog kontrolora za grad Niš, koji je nestranačka ličnost, kao Saša Janković, što je ombudsman, tako će Niš da ima budžetskog kontrolora, da ne može niko da krade, da ne može niko da namješta tendere, da danas Nišlije se guše u nezaposlenosti i korupciji. I to je najveći problem, ne samo Niša i Juga Srbije, već i cele zemlje. Da vas i zato nudimo nešto novo. Jasno, da vas vratim kratko na saradnju sa koalicijom za Niš. Vaš donedavni stranački kolega, sada generalni sekretar Demokratske stranke, Branimir Kuzmanović, ovu saradnju sa koalicijom ocenio je kao spajanje sa još jednom pobeguljom koja je u vlasti sa SNS učestvuje preko SPS-a. Kako vi to komentarišete? Pa ja to komentarišem kao besmislicu. Niti je koalicija za Niš u vlasti sa SNS-om, niti su drugi ljudi koji nam prilaze u celoj Srbiji u vlasti sa SNS-om, a ono što je sigurno i što i piše u našem programu i u manifestu Levice Srbije, i što inače Demokratska stranka nije htela da prihvati, pazite ovo, piše jasno, nikada na bilo kom nivou vlasti u državi Srbije, republičkom, lokalnom, nećemo praviti bilo kakav dogovor ili koaliciju sa Srpskom naprednom strankom i Aleksandrom Vučićem. Zašto to niste hteli da usvojite? Zašto to se ne obavežete pismeno? Ja mislim da je to jako značajna stvar, da građani znaju unapred da smo mi spremni da budemo opoziciji. I bit ćemo opoziciji dok Vučić ne bude opoziciji. Da li ste znali da koalicija za Niš ima sporazum sa lokalnim odborom Socijalističke partije Srbije? Da, ali hoću da kažem da koalicija za Niš se do sada ponašala i ponaša se tako da isključivo glasa recimo za projekte ili za projektnu dokumentaciju ili stvari koje se tiču funkcionisanja lokalne samouprave, a nikada za stvari koje su od interesa za vlast koja je oličena recimo u SPS-u ili, a naročito ne u Srpskoj naprednoj stranci. Dakle, ja pažljivo biram partnere, znam da su to ljudi od ugleda, to su ljudi koji ni na koji način nisu oštetili grad Niš, za razliku od mnogih drugih, i to Nišlije znaju jako dobro. Dakle, ja mislim da novim ljudima treba dati šansu. Znate, mene često, i završavam, pitaju ko su vam ta poznata lica u Levici Srbije, pošto valjda misle da je politika izbor za mis, znate. A ja kažem da je Srbiji dosta poznatih lica. I ja bih voleo da u stvari ja budem, po znacima navoda, najstariji i najuprljaniji u Levici Srbije. Želim da budu novi, mladi ljudi, ljudi koji su neukaljani. Zato što građani Srbije žele istinu i žele kvalitetnu politiku i dobar program koji je sprovodiv, koji je njihov i koji se bori za njihov interes, a ne za interese MMF-a ili za interese neke banke ili bankarskog konzorcijuma koji upravlja ovoj zemljom. Bližimo se samom kraju, voleo bih da prođemo još dva pitanja, ako je moguće, zato bih vas zamolio za brze odgovore. Ističete tu nesaradnju u budućnosti i nemogućnost saradnje sa Srpskom naprednom strankom, a opet vam se to posle napuštanja DS-a, makar u medijima, ono što možemo da pročitamo, pripisuje ta etiketa Vučićev čovek. Kako gledate na to? Pa, gledam kao još jednu besmislicu i laž koju je lansirala moja bivša partija i ja ih razumem i neću ih kritikovati, zato što nikada neću napadati druge opozicione partije, bez obzira šta kažu o nama. Ja ih razumem. Znate, to je kao kad se neki par razdvoji ili dođe do razvoda, onda često padnu i neke teške reči koje se suštinski ne misli. I to ne donosi dobro bilo kome, nego upravo Vučiću donosi dobro. Znate, ja sam, i završavam, ja sam napravio i mi smo stvorili Levicu Srbije da bi stvorili novu opoziciju Aleksandru Vučiću. Aleksandar Vučić zna da smo mi najveća opasnost, zato što smo mi opozicije sa idejom i programom. Mi nismo opozicija koja se iz 90-ih skuplja, drži za ručice na bini kod Kalče i viče parole iz 90-ih. Mi njega rušimo, rušići njegovu politiku sa boljom politikom. I to njega jako nervira i boli, ja to znam. A sa njim dogovor može da postoji samo jedan. I to ću sada ekskluzivno i kod vas da kažem. Dakle, dogovor sa Aleksandrom Vučićem će biti, ja računam, bit će jedan lep jesenji dan za nekoliko godina posle duge i teške demokratske borbe u kojem ću ga ja sa osmehom ispratiti iz premijerskog kabineta. Da li Demokratska stranka može da bude potencijalni partner Levice Srbije u nekom postizbornom periodu? Ako
ako Demokratska stranka bude na političkoj sceni, zašto da ne, možemo se dogovoriti oko programskih načela i jasnih tačaka i rokova šta treba da se ispuni, ali ponavljam, moraće da se prihvate stvari kao što je odgovornost, potpuna transparentnost i otvorenost svih spiskova, svih zaposlenih, svih kredita, svih tajnih ugovora, moraće da se prihvati da se garantuje svojom imovinom, da ćemo to da ispunimo, jer građanima je dosta praznih obećanja. Moraće da prihvate da je stranačko zapošljavanje krivično delo. Da li su oni spremni na to? Vidjet ćemo, vreme će pokazati. U svakom slučaju, uvek mi je bliža i Demokratska stranka i SDS, Borisa Tadića i bilo ko drugi. Ne kažem LDP. Da ću praviti, ne LDP, to je ipak programski daleko od nas, ali hoću da kažem, to su ljudi koji su nam ideološki bliži normalno nego SNS ili SPS. Naravno da su nam bliži, a to ne znači da ćemo praviti dogovor sa njima. Prvo da se izmerimo, da vidimo šta građani kažu, kome žele da daju podršku i na osnovu čega. Mi nudimo nove ljude, nov program, novu politiku, nudimo nešto nesvakidašnje, nudimo nešto potpuno drugačije i osvežavajuće. Ne moraju svi da se slože sa tim, ali moraju ipak da prihvate da je trud ogroman, da je energija ogromna, da nas ljudi sve više podržavaju u celoj Srbiji, zato što znaju ono što će Vučić zaustaviti je istina i pravda, ali isto tako i jasne mere u ekonomiji i socijalnoj sferi, jer se Srbija, ponavljam, guši u bedi i nezaposlenosti. To moramo da rešimo. To nećemo rešiti prosto stranim investitorima i otvaranjem fabrika u Nišu posle dve godine njenog rada. To ćemo dobiti jednim novim pristupom gde čak i država treba da izgradi fabriku. Da mi damo ljudi, inače će svi da odu u Nemačku ili ne znam u Beograd ili u Norvešku ili bilo gde gde nam ljudi, a ne, možda ni to nećemo moći jer nam sad Evropa stavlja ograde na granice. Prema tome, o tome niko ne priča nego svi ponavljaju floskule. Znate, hoćemo Evropu, hoćemo strane investitore, hoćemo saradnju sa NATO. Šta znači saradnja sa NATO? Pa mi već imamo saradnju sa NATO, ali mi ne smemo ući u NATO. Ne. Eto, to je to. Hvala vam na gostovanju. Hvala i vama. Gledali ste emisiju 15 minuta, moje ime je Aleksandar Stanković.